Dragi slušalci, večeras obeležavamo godišnicu smrti velikana, poznatog po nadimku King of the Cool. Da, pogodili ste, u pitanju Dean Martin i pesma Return to Me. Uživajte. Return to me. Ovako zaustavljam i se razumete nešto oko kola i tako to? Slabo si ja u bilo šta razumijem. Šita. Žao mi je, stvarno nisam neki majster. Molim vas, bar ne pogledajte, samo da bacite pogled. Neću moj pogled, ništa. I ja mislim, mogu li nešto da mi učinite? Jo, da će ovo da nam svira, mislim, da, niste baš toliko matori, stvarno. A ti i tvoj momak, ranije ste krenuli iz grada ili... Ma da, bili smo... A što kontaš da sam i momak? Pa ne, pretpostavio sam, idete zajedno. Pa? Pa nisam mislio nikog da uvredim. Daj bre, koji ti, čovjek mi se pokupio iz ime, ti glumiš ludilo. Da, momak mi je, ali malo više nadam da. Ma mi smo sad bili na nekoj žurci, stvarno bilo strava, ono, super cirka, sve ludilo. Brate, neko riba počeo smara, kao tip je ostavio, prevario, ono njega nije, ono će se vratiti, ono ne zna šta će. Brate, je rekao, princ na belom konju nije, ma. Tere ga, brate, u pizdu materinu, mislim, stvarno mi je dosta. Znao su u nekom fazonu nešto, mrzi me da se cimam, levo, desno i brate, ubiše, ono, kapiraš, kapirate. Da, to uopšte nije prijatno. Ma, stvarno. U svakom slučaju, hvala što ste nas povezali za razliku od osa i vi ste baš dobra osoba. Baš ja? Dobro. No. Imam ja svojih problema. Žena. Molim? Žena, brate, izgledaš kao neče jebena marioneta. A, ti si neki stručnik za žene? Izgleda da jesam. Svinje, nisam te poznala, stvarno. A, kako vi muziku slušate? A recimo da mi se sviđala ona muzika koju si ti promenila. Ali radio je čudo. Uvijek možeš da vratiš na onu stanicu koja je bila najbolja od početka. A život je... Vidiš kako maturci stalno koriste priliku da seru o propuštenim šansama i seru... Nisam imao nameru da vam popijem. Ali si konta nikad nije kasno, šta? Utišaj to bolno. Alo bre! Šta se dereš na... E, polako, decu, nemojte da se sad... Da li je te, matori, neko nešto pitao? Nije. I ja tako mislim. Daj, Darko, nemoj. Šta je bre, mislim si ja idiot? Nisam video kako je gledaš, kao ispitivanje terena, ali ti to dečko, pa nisam bre mental. Pogrešno si shvatio. Pa bitno ste vi s matorci se skontali, o tako? E, polako, dečko, ovo nije igračka. Evo, ako ti nešto znači, ako sam nešto zajebao... Pa sve ste zajebali, sve. Vi, ti. Tvoja generacija, ne moja. Sad hoćete naše ribe, a? Nisam imao namjeru. Ne seri. Ne seri i vozi i nemoj da me nerviraš. U suprotnom zaklaću i tebe, i tvoju decu, i tvoje dece decu. Ja nemam dece. Šteta, kad bi imao malu devojčicu, pa kad bi se letali matorci poput tebe, a? Jo, šta bi onda bilo? Kako si jadan. Šta bi onda bilo, a? Ajde. Ajde bre. Ajde. Daj jebote, no ih! Što si vadio nož, šta sad ne mogu... Čuti bre! Slušaj matori, dobro, sklanjimo nož, ništa se nije desilo, iskuliraj kerove, u suprotnom najebosi. Dobro.
samo polako. Dobro večer. Dobro večer. Vaše isprave, molim. Moment. Izvolite. Đura? Da. Đuro, da li ste konzumirali nešto od alkohola? Ne, naravno. Uvijek vodim računa o tome. Ko su ostali putnici? Ćerka i njen dečko. Da li imate sve od opreme? Da, naravno. Sve mi je pozadi. U redu, možete nastaviti. Samo pripazite, ima životinje unutra. Hvala. Doviđenja. Doviđenja.